ali mrak je. Pa da vidim da upalim neko da nema veze. Da vidimo sad, da te vidim. Pa da. Ljubavi, kako će mi? Jesi mi dobro? U transu. Ne može, u kojem? Muzičkom. Kojem? Muzičkom. Ja vas slabo čujem. Imaš drugi neki U trans? muzičkom. U muzičkom. A imaš neki drugi trans nemaš? Ja. A? Mladost. Mladost, a? Putujem Nemoj zezat. Gde? svugdje. Svugde ideš? Svugdje. Jao, divica. A ćeš ostati, ćeš se vratiti meni posle? Ne. Sigurno. Kad odem, odem. A kad se vratiš? A toga više ne. Nemoj, pa toliko dugo smo zajedno, pa kako Pa onda? ne mora se. A? Da ti stalno pretiš tako. Nemoj, ja? Ljubit će vas. Pa ja idem pa se vratim, idem za pijace, pa šta? Sad ću samo da tražim koje su šuškave i glajne. Ma nemoj, Da. nisam ja to rekao. Ljubavi, ajde završimo. Ja sam nekad bila šuškava, sad više nisam šuškava. Jel? Da, sad sam Nema postala šuški više, a? šuntava. Nema, sad si šutava, a? Samo da vidimo, kako ćemo završiti? Pogubno. Kobno ćemo završiti. Pogubno. Znači, neće biti dobro, a, za mene. Neće. Pa neki, pa, je moguće da je dotle Sve se dobro. vraća, sve se plaća. Sve se, na kraju, a? Na kraju se sve plaća. Previše si krilca dobio. Letiš, malo ću da ih poštucam. Da poštucaš to malo, a? Da, da. Pa onda kako ću ja bez krila, ako pod ove stare dane ne ostaviš, a? Pravo pitanje. Kako će? Ja se nadam da me ti nećeš Zato ostaviti. ceni ono što imaš. Pa ja, jer to ne radim ja. A ne da letiš. Pa čekaj, radim ja to. Šta radiš? Cenim. Šta ceniš? Cenim ono što imam. A koga imaš? Pa tebe, A ko sam ti ja? moja ženica. Ma nema mi reći. Pa da. Isuse Bože. Nemoj po stare dane da mi radiš to. Gledam ovo tamo po Happy-u, nikoga neće čoveče, pazi. Jel te? Mi smo se zavolili u najlepše vreme, nemoj tako. Da, u najluđim godinama. U najluđim godinama. I šta sad? Sad da me ostaviš. Šta ću, kako mi je, tako mi je. Da te menjam, neću da te menjam. Promenila si mišljenja. Pa nisam promenila, to ti stavi prst na čelo pa vidi da li sam promenila ili nisam promenila. Može biti iznenađenja. Može biti ovako, može biti i onako. Kako bre i onako i ovako, kako to? Tako. Jao, liki. Život čini čuda. Jel? Da. A znači tu ipak neka ljubav postoji među nama. A pa ljubav je uvijek postajala, ne bi bila tu. Pa to me već raduje, to me već raduje, to. Tako da znaš. Pa dobro, ajde da... Nešto muči u stvari. Mene? Da. Šta me to može da muči, Da li ajde? kompleksi, da li andropauza, Ja mislim da... da li mašta koja radi svašta. Ja mislim da je ono drugo, Ti ono... je u stvari htjela da se ja stvarno put pod noge. Neće moći. Ove znači, a? Znači, mi smo kao čvrsto vezani, ali ta andropauza mene zebava. Andropauza ti je lupila u glavu. Ne znam, ja mislim da je ovo sve veštačka inteligencija čini... Čuda, Pa čini čuda, ali... da mi je ona potrebna. I ona nije baš nekakva inteligencija. Ajmo mi da ne analiziramo tu tehnologiju, ona će tek doći ovim mlađima. Nama ne piše se baš tako sjajna budućnost. Da se piše. Ne, dugačka budućnost, ne.
ovdje počiva taj i taj. Tu je 80. godina, tu, Oreš. ali mi se ne damo, Liki. Onda idemo među anđele. Nemoj jurišat, molim te, jer pazi, niti je će meni biti dobro, Ali znaš kao... šta, ja razmišljam kad odem, jer odem, Dobro, to se može na različite načine tumačiti. znam, pa otiću i ja tamo. Odem, da. U zagrlje drugom. Nemoj da pričaš, opet me vraćaš na početka. Može da bude, odem i dobim amneziju i ne znam da se vratim. A, misliš da nešto po glavi, po glavi te nešto. Ipak nešto. Ne, ajmo mi to da spustimo na zemlju. Pa onda kad otiđem gore, Svetom Petru, ali ja neću da idem u raj, ja hoću da idem u pakao. A znaš zašto? Zašto? Zato jer tamo je veselo. U paklu, tu luđaci beži. Toplo ti je, a ti znaš da sam ja zimogrozna. Tamo ću da se grejem. Slušaj, aj ti malo skrati to sad pa kaži. Lepo nam je i bit će nam još lepše. Može tako. Ništa drugo nego da živimo još 100 godina. Tako je. U toj bračnoj idili, da se volimo, da se i svađamo, to je prirodno. Pa to je sve normalno. Ali ja te volim ipak, kakav si. Kao i ja tebe, kao i ja tebe. Volim te. Hvala ti ljubavi.